sve što smo izdržali i na terenu i van njega i da slavimo ovoj seriji. Žao mi je iskreno što ovo nije bilo finale, što jedna i druga ekipa nisu izborile učešće u Euroligu, ali to je sport, šta da se radi. Naravno, ne zadovoljavamo s ovim, idemo dalje. Luka, hvala mnogo i srećno u finalu.